Pozdrav ljudi, kako ste mi ljudi, pozdravljam Jokin kanal, Ziki Ziki, sve vas pozdravljam, eto, pratite me naravno u videima koji će biti tijekom dana, sutra, ovih dana više, koji će dolaziti, samo sam se javio na kratko, eto, da znate da sam dobro, da idem spavati još malo, ja vas sve pozdravljam, sve vas volim, moje pratitelje koji mi prate od Jokinog kanala, Ziki, Ziki, i tako, stvarno, odlične, imate stvarno odlične svi videe, stvarno podržavam Jokin kanal, podržavam Ziki, Ziki, sve vas pratim, sve vas podržavam, vi mene podržavate, hvala vam, stvarno, do 322 subova, stvarno vam hvala, i mi ćemo se vidjeti u idućim videima, možda će biti tijekom dana, možda prije večer, ali vidjet ću. Ne obećavam, kako se ono kaže, pa da ne ispunjavam. Jer se baš rimuje, kratko, ali slatko. Pozdrav za Joki, Joka, pozdrav za tvoj psa Ninu, pozdrav za tvoju mačku Švrčku, pozdrav za tvoju cijelu obitelj, Ziki Ziki isto, pozdrav za tvoju cijelu obitelj, one mačkice predivne koje imaš Ziki Ziki. Eto, mi se ljudi vidimo u idućim videima, pozdrav i svako dobro, neka vas dragi Bog čuva i majka Božja, pozdrav i uživajte mi do idućih novih videa, pozdrav.